A, Mile, vidi ga. Šta radi onaj? Ono, čičaradaši noća, baci dinamit, jel tako? Begaj! Radašine! Pa si poludao! 1, 2, Pa daj da begamo! begaj! Begaj, Dragoju! Opa! Teško je napraviti organizaciju svega ovoga, sve to isproducirati, da ljudi budu zadovoljni, da sve teče po planu, da nigde nema kiksa u onom smislu šta treba da se uradi, da se ne snima jadno, bedno, štedljivo, to se sve vidi. Kamera! Klapa! Radoše, klapa! Ajmo! Jeli, šta ti reče Dragojinu, šta ćeš da pazariš? Hoću da kupim konja. Samo nam konj fali. Majka, a pare nisu problem, neka kupi ako voli. Ma jok, more to, nego velim što da kupujemo kad imamo već jednoga. Jeste prilično stari kljakav, ali još može dobro da povuče. Meni je prvo čast što sam izabrana da igram u ovakvoj seriji. Tekst je savršen. Da ne pričam, glumačka ekipa je vrhunska. Zaista je čast igrati sa Draganom Nikolićem, Radošem Bajićem, Mandom, Olgom Odanović, Nadom Blam i ja se drugih, Mirkom Babićem. Ima tu divnih glumaca i uopšte cela ekipa je zaista savršena. Ja sam radila u mnogo ekipa, ali ovakvu brigu o ljudima, ovakav tretman prema glumcu nisam doživjela zaista nigde. I daj mi snage da rastanem se sad od nje i da mi društvo pjesmu svrši i da se čaša ispije. Bravo ti! Bravo! 10:31. Tiho! Akcija! Dragojno! Daj ga vam! Daj ga! To je sunce ti, kalarissimo! Izlazi, bre! Pa čekaj, kaže stop, ubistvo stop. Ja stvarno uživam na ovom snimanju. Mislim da je ekipa sjajna i da ne mogu da verujem ponekad da ovo je jako dug proces. Prosto radi se 6 meseci se snima. Nema nikakve nervoze, bez obzira što smo non stop na terenu i mislim da je to jedna uslovnost strašna, jer je hladno i tako dalje. Niko ne spominje ni da mu je hladno. To samo govori o tome da su ljudi valjda zadovoljni i srećni što učestvuju u ovakvom jednom projektu. Kamera! 5:31. Tiho! Akcija! Milašine, ajde vamo! Ajde vamo, jeftineje, ajde! Ajde, bre! Ma gledam, gde je ovde sin Dragan? Ajde, bre, vamo, gde blejiš? Sin Dragane! Ma, pobogu, ženo, pazi kud ideš! Ma šta prezireš, bre, ženo? Imaš taj stomak, pa misliš da si knjeginja? Treba, ćuti, bre, Milašine, treba svi da popadamo na uznak ovde. Ma, vama seljacima treba udariti rampu pre nego što uđete u grad. On se pojavi ovde. On se pojavi, ma da vidim sin Dragan i tako dalje. I ona se logično okrene i kaže šta ima da gledaš, ajde vama. I to je to, znači to smo ispravili. Ajmo dalje. Ja sam u privatnom životu ostala u drugom stanju i naravno nazvala sam Radoša da mu kažem da nažalost neću moći da nastavim dalji serijal.
I u tom razgovoru on je meni saopštio da je, ne znajući za moje stanje privatno, napisao u scenariju da sam ja trudna. Ovo mora da je nešto posebno. Da otvorim odmah ili... Kako šefica želi? Znala sam. Ja ovo ne mogu da primim. Molim. Mislim, ovo je sukob interesa. Dobro. Jel ima neki otvoren prozor na kući? Uzmi ovo. Ovo ovdje izbaci. I ubaci kroz prozor. Ono što mi je najdraže na ovom snimanju, što sam upoznao mnogo nekih novih mladih ljudi koji su, čini mi se, od skoro na filmu, mislim po tome što neki od njih tek sada upoznajem i što su zaista divni, što sve funkcioniše fantastično. Jedna dobra ekipa koja zna svoj posao. 10. Nemoj pukovničeko, Boga te molim. 9. Pa tebi sam dao pare, šta hoćeš? 8. Tu neku atmosferu koju imamo na snimanju, zahvaljujući kojoj na kraju krajeva između ostalog i nastaje epizoda po epizoda, mi to gajimo, negujemo, trudimo se da očuvamo što duže možemo, a onaj ko dođe novu ekipu, da li je glumac po zadatku ili je neko od kolega iz drugih sektora, vrlo brzo se uključi u sve ovo i to mi je jako drago da nema niko zamerku na tim. Evo mi snimamo Veselog Bogdanja ovde jednu scenu između majke koju igra Lija Stjepanović, moja divna koleginica, velika glumica, i između njenog sina Radoslava koga igra Nedeljko Bajić, zvani Baja. Evo ga. A ovo je Ivan Zacera. Ovo je Nedeljko Bajić, ja sam pomoćnik reditelja, ali sam kasno ustao. Dobar dan, poštovani gledalci. Nalazimo se na snimanju. Saradnji sa Radošem. Evo nas ponovno na toj kiši slimamo. Šta da ti ofiram? Kako mi uloga, jel? A u nebite. Hoće neko kaže akcija, ja bez te komande ništa ne radim. Ja na akcije i ručam. Opa! Još neko pitanje, izvolite. Nema. Sa Radošem Bajićem radio sam dosta toga do sada, ali prvi put sa njim radim kao rediteljem, što mislim da je za svaku pohvalu, jer ja to stalno ponavljam, ja to nikad ne bih mogao da uradim, da igram, da pišem ovo i da režiram. A plus, zašto to govorim? Da pored svih tih obaveza koje ima, koje su, mora bude koncentrasan 20 sati dnevno, nijedan put nije povisio ton, a kamoli na glumce, da kad se korekcija neka radi i tako dalje. Tako da kažem da je veličanstvena atmosfera što se od njega normalno potiče i zato se radi ovako dobro u ekipi. Tiho! Ajde, ljudi. Kafić, molim vas! Akcija! Ovde je tvoje mesto. Ona kaže, ajde da mi budeš srećan, sinko. Ovako, ajde, Nedeljko se okrene, kamera je ovde. Da mi budeš srećan. Sad i mene, majke. Da, samo da vidim. Ako ona pređe ovde pa ga poljubi, to nije dobro. Zaklonit ću. Da, nego ništa. Znači, samo ovako, da mi budeš srećan, sinko. To je... Pa mogu odande, samo da mu podignemo. A ne možeš odatle, Mila, znaš zašto? Zato što... Odande krećeš i dolaziš do ovde. Dolaziš kao motočak. Da. I tu je stop. Kad ti dođeš do ovde, tu je stop. Muzika! Ne, kaže, VIP je gotovo. VIP je gotovo. Jako je pušćaj. Muzika gde sam. VIP je gotovo. Muzika, jako je pušćaj. Ako bre, ja razmerim, Tomaško.
ulaziš u kadar, jedva ti ulaziš u kadar, ajde, što si, evo ga on, pa onda ti on preda, čim ti on preda, idi Milko, vrati se na dušan, i ti, ne, vidite sad, ti, evo, ovo, evo, to je to, tako, a? To je to. Još te velik! Muzika, stop! Večeras to, a sutra? Sutra se gubiš iz moje kafane, da ti moje oči više ne ide! A ti jasno? Jasno! I vratiš se, ajde, i vratiš. Mislim, ne može se neći. Nemo se, Gde je ovaj? Držao! Ja bi bio bolji kolomor od njega 100 puš. Šta uradi, bre? Mislim, čaše oprane, sad će tanjiri. Ima da bude zajebalo vek, mislim, nema da zapali ništa. Slušaj, večeras da nikom nisi skuo kafu, da ti to jasno? Jasno. A sutra? Sutra da se gubiš iz moje kafane, da te moje oči više ne vide, da ti isto jasno? I to mi je jasno. Mislim, ne možeš se ljutiš. Akcija! Si glupi, evo. Jebat ću te. Ide kamera! Ide! Tiho! Akcija! Ne zna se ko je luđi. U subotu selo gori, a baba se češlja. Bule Gončić, 13. Meni je ovo na neki način jedno novo iskustvo, a najpre zato što je vrlo prijatno, lepo, opuštajuće raditi sa Radošem. Od indikacija pa do načina rada i atmosfere u samoj ekipi. Tako da mislim, imao sam prilike da nešto od materijala i vidim, tako da mislim da taj pristup i načinu rada i obradi likova i karaktera će dati svoj jedan vrlo lep, interesantan rezultat. Pa nije ubio čoveka. Znači da za taner, vodi ga da mu pomogne. Vrati pare. Ja sam samo merio. Džamo, živ. Ja s tem nemam ništa. Ljudi! Evo ga ovaj! Ja s tem nemam ništa. Ja s tem nemam ništa. Ja s tem nemam ništa. Mi smo sin Dragan. I šta ste? Tako ne zovu. I mi smo glumim, mislim, ove serije. Tako sad, meni tata Milašin, tako Čičaradašin, on Žira. Za sve! Čekaj, ajde, već! Ajde, čekaj! Daj, pusti, malo mi je novo! Svedi više, daj mi to kameru! Dobro je, Kanje! Ajde, za noge! Ajde, bre, Milošine, šta si se ukipnao? Vadite mi, Ti mi platiš za ovo! Spreman, akcija, saradnji sa Radošem Bajićem. Pa to je strašno, mislim. Ovo je super čovek. I tako, pa ne, mislim, saradnja sa Radošem, saradnja sa rediteljem, ono. Ako pristaneš da radiš s nekim rediteljem, moraš da poštuješ njegovo mišljenje, daješ svoje ideje, radiš onako kako ti kaže i onda će saradnja uvijek biti fantastična. Evo, ovo, idemo probu, ajmo probu, samo tekstovnu probu. Radoš je glumac, naš kolega. I on vrlo dobro zna kako mi glumci razmišljamo, koje su eventualno muke glumaca kad je
snimanje u pitanju, kad su određeni zadaci u pitanju i tako dalje. Negde se tu ta ekipa, pa verovatno zahvaljujući njemu, sklopila. I pre toga ćeš je prekidati. Moram napraviti stop. Gde? Pa da pređemo kamerom ovdje. Ona viče, Mitre, Mitre, i svi izađu onda samo. Ona ustane pa polako krene. U moju zabranu svaki izredak koji izbije do pola pa ne poraste, ja ga šućim. To je samo fik i gotovo. I gotovo. Pa nisam jeo bolju prasetinu, ne pamtim. Pa dobro, to je kod nas tako. Mislim, sve je dobro, sve je lepo. Mi smo taki ljudi. A ako mi veruješ, prijatelju, ja bolje vodim računa o krmače nego, na primjer, o moje zlatane. Časna reč. Ja mislim zaista da je Radoš Bajić izuzetno darovit čovek. Mislim da je napisao zaista jedan izvanredan tekst. Možda zato što je glumac, pa onda dobro osjeća i taj dijalog, i možda zato što je prosto iz ovih krajeva ovde, tako da dobro poznaje mentalitet ovih ljudi, jer je dijalog izvrsno napisan, mislim, toliko je životan i toliko je negde tačan, da je glumcima pravo zadovoljstvo da igraju i da izgovaraju te replike koje je Radoš napisao zaista na jedan sjajan način. Stvari akumulator iscurila kiselina. Dođi da ti kažem nešto. Evo i Stavče tu iz stolica. I olovka sve pripremio. Samo da potpiše Dijane sa stan i Mirna Bačka. Onda je ona luda. Kad poluda ti. Kad poluda ti. Ja kad šacujem to mora bude po Ja ju kažem šta da kaže ako je neko... Ja ju kažem šta da kaže ako je... Puj! Ja ju kažem šta da kaže ako je neko nešto pita. Ja ju kažem šta da kaže ako je neko nešto pita, ona... Dobro, znači, ako me neko pita da mi je bio čovek. Dobro. Čini mi se kad bi uzelo u ruke nešto njegovo, odelo ili alatke ili šajkaču, na primjer, šajkaču terina. Samo tu. Kamera. 5-3-1. Radojka, ispitivali me celu noć u vezi ribi, bre. Da se nisam ja predao, Mila i Dragojlo bi bili još u zatvoru. Ja računam, rekao, ustro sam motku i Evo, ajde, još jedan brzinja. Akcija! Sad, uzbio, jaj! Uzmi ovu kokosku. Pa ja sam se iznenadila 2006. kad me moj drug sa akademije pozvao posle 30 i kusur godina, koliko se nismo čuli i videli. Naravno, bila sam oduševljena kada mi je ponudio tu ulogu. Moram da kažem da sam bila malo skeptična u početku. Bojala sam se prosto kako to glumac zna da napiše, kako to glumaca treba meni da režira. Još moj drug sa klase, međutim, vrlo brzo me je razuverio. Svi moji strahovi su vrlo brzo nestali i sumnje, jer on je zaista jedno fantastično biće. Sazreo jednog savršenog umetnika, onako višestruko obdarenog, divno piše, divno režira, vrlo je taktičan u svom poslu, vrlo se trudi da ne povredi svoje kolege, tako da mi ne osjećamo praktično da je on tu nešto iznad nas, nego naprotiv, svi se družimo i uopšte je cela ekipa kao jedna velika porodica.
autentičnoj priči, neobično i na jedan tako lep način razigrano. Ja igram vlasnika kafane, Džamu, koji ima vrlo interesantan razvoj. Poslednji put ti govorim da izađeš. Jel čuješ što govorim? Govorim sektor Gečić. Stani, stoj! Ne vrdaj! Stoj! Glumci, meni se čini, bez puno reči, prosto postoje neke šifre. I na sceni, i na snimanju, tako da je nepotrebna ta, u ovom slučaju, rediteljska ruka, koliko se razumemo i prosto kad se pogledamo znamo gde smo pogrešili, šta treba da se popravi. I vidjet ćete da će se to pokazati u ovoj seriji, da je ono što mogu da tvrdim, a to je da se tačno glumi. Ali postoji i uslovi za to i to je ta saradnja Radoš glumci i glumci glumci. Slučajno sam čuo što je rekao Gaga Nikolić, stvarno je to onako jako tačno, da se glumci među sobom dobro razumeju i do sada je, kad god sam radio sa glumcima koji počnu da režiraju posle određenog, odnosno velikog iskustva, uvijek to bude onako med i majko, stvarno. Dosta se dobro razumemo, on tačno zna šta ne treba, šta glumca muči, šta mu ide dobro i mislim da je ono fantastična saradnja za sad. Sve radimo iz prvog, drugog dubla, mogo bi ga prozvati Radoš Bajić Mrkonjić. Pre roka završavamo sve. Tumačim dve uloge. Žotu, koji je moj omiljen lik, i sudiju koji mi je takođe omiljen lik. Dakle, tumačim dva omiljena lika. Jebote, da li je ovo sanja? Šta si rekao? Je li ovo sanja? Žotu uz veliku pomoć Radoša Bajića, koga sam ovlastio da, ja mislim da to glumci retko traže od reditelja da im foršpiluje. Ali pošto je Radoš stručnjak za ovaj dijalekt, da ne kažem kolokvijalni jezik kojim se ovde govori, onda sam ga ja molio da mi slobodno to svaki put kad god osjeti potrebu da... I to je urodilo plodom. Sram se bre bilo Milašine. Zato sam ja zvao Dragojla. On me ponekad i obiđe, a ti, onaj tvoj bata po babine linije, jok. Nije pošteno Milašine da vas gre sunce, a mene jok. Šta sam ja gori od vas, ništa. Samo vas gledam, tebe i onoga tvojega bata Radašina. Kad ste bili da mi upalite sveću? Nikad. Ki da nisam ni bio živ. A to nije čovečanski. Ali uskoro se mi vidimo, Milašine. Sad je na tebe red. 6-1-7. Čekaj. Tiho! Akcija! Ma, Dragojlo, ti si prilično ćorav. Možda ti to nisi dobro vidio. Kako nisam vidio, jedva sam prošao pored njih mopedem. Možda se ljudima pokvarila kola, možda je neki defekt. Dragojla je višestruko značajan lik za mene. Prvo što je dramatuški sjajno napisan, karakterne osobine lepo složene. Drugo što njega igram baš ja
i normalno što radim sa Radošem Bajićem koji je to i napisao. Znači sve se sklopila. Zašto to pričam? Zato što do sada ja nisam radio takve likove kao što je u ovom slučaju Dragojla. Znači to je jedan izazov plus. Šta ste vi, ljudi? Ljudi ili... Ne mogu više, bre. Mislim, ne mogu se ljutiš. Niko neće sam onom neki, kad sam šugam. I ono kućence što si mi poklonio i ono mi pobeglo, bre, zašto, bre, za koga da živi. Ajde, ajde! Mi volimo da kažemo, mada mnogi misle da to budu fraze, radost stvaranja. Kad se sve to sklopi, stvarno ja imam u sebi radost rada na tom liku. Kažu da moram da skinem da se vidi šminka. U odnosu na taj prvi serijal koji smo radili da se ima dosta manje prostora, ovde mi je Čika Baja dao mnogo više prostora i što mi je super što ja posle prvog serijala kad sam razmišljao kako bi se razvijao taj dalje lik, ispostavilo se da smo isto razmišljali, da je Radoš napisao dosta slično mom razmišljanju, taj da on treba da se izgradi dalje kao čovjek, da postane, da ima svoje ja. Akcija! To je pukovnik, ratni veteran koji je nastradao, jel da? Pretpostavljamo da se bavio minama, da je bio stručan u tome i da je i tako nastradao. Čovjek koji traga za svojim životom, jel da, posle svih tih ratnih zbivanja koje su ga zadesile. Moram priznati da se to jako dobro piše ovako. Ja u principu volim dosta da improvizujem, da menjam i tako dalje, ali ovo je onako dosta glumački pisano. Dobre su rečenice, topla je priča, lik se razvija u nekom potpunom smeru koji ja, moram priznati, nisam imao pojma da će ići u tom pravcu. Moj lik se zove Radojka Raković, udata za Radašina. To je majka koja ima 3 dece, rodila 3 dece, jedno je umrlo, 2 su ostali, ima 4 unučadi. Dakle, lik koji meni, gde smo se negde, Radojka i ja vrlo brzo prepoznale, jer sam ja privatno, hvala Bogu, majka i baka, i sa velikim uživanjem igram taj lik. To je onako sinonim prave srpske majke i zaista nije teško da se igra jedna tako divna uloga. Radojka, što plačeš? Nemam zašto. Ne znam gde pre da se okrenem. Koga pre da pazim i sačuvam. Rastačem se od brige i sekiracije. Kao da imam tocilo pod grudima. Samo me rendiše i kida. Ti me pitaš što plačem. Mnogo ja tebe interesujem. Majka koja je požrtvovana u svakom pogledu, brižna, veliki borac i šta se meni posebno dopada, ona se bori za svoju porodicu u najlepšem smislu te reči, što je dobro i što je poruka da je porodica srž uopšte življenja i da treba svi da se vratimo porodici. Mislim da je Radoš to na pravi način napisao i s velikim uživanjem igram. Radojka,
Pa to nije stvarnost. To je san, Radojka. Što mene nekad ne sanjaš? 10 godina ruku na mene nisi stavio. Sem kad si mi opalio šamar, kida nisam živa. Tu sam samo da ti perem usrane gaće. Da prečekujem, ispraćam, dreždim i strepim. Ne znam za koga pre da brinem, da li za Milonu, da li za Radoslava, za decu. Ili za tebe. Alo! Alo, seljaci! Pečenje za džabe! Nismo gladni! Pa prošle godine u ovo vreme u julu mesecu Radoš je došao kod mene drugarski, prijateljski, jer smo komšije i dobri drugovi iz detinjstva i predložio mi je saradnju koju smo kasnije ostvarili. Rekao mi je, Đoda, mogu za tebe da napravim jednu lepu ulogu koja će tebi da odgovara, ali postoji jedan uslov. Čim je pomenuo uslov, ja sam znao o kom se uslovu radi. Za vreme snimanja rakija nema. Ja sam u tom bataljivanju i ranije razmišljao, ali je Radoš bio jedna inicijalna kapisla koja je doprinula da taj proces se kod mene ubrza, što se odrazilo veoma pozitivno i na odnose u porodici, na odnose sa okolinom koja me okružuje, sa ljudima, sa drugarima i tako dalje. Daj mu pivo. I mene jedno. Šta me gledate? Pao sam sa bicikle. Radoš je vršio određene korekcije samo i kad nešto nije u redu, on kaže, stani, vidi, gledaj kako ću ja da uradim. Ja sam onda to dobro snimio i samo sam u stvari prekopirao njega i ispalo je da sam to uradio dobro. Nijednog momenta nisu me posmatrali kao nekog Đodu iz sela, nekog amatera koji se eto tu priključio zahvaljujući Radošu, što mu je komšije i tako dalje i tako dalje. Primili svi od reda su je primili kao ravnopravnog člana ekipe. Najtužniji dan mi je bio poslednji snimaći dan kad smo se rastali. Znao sam da ćemo ponovo da se sastanemo, znao sam da ću da budem, pretpostavljao sam da ću da budem i dalje u ekipi, ali na toj večeri ja nisam mogao, što kaže Radašin, da progunem parče mesa. Jer je zastalo ugrom. Serija je zaista dala veliku inspiraciju kompozitoru zato što je slikana Srbija prelepo. Znači, kadrovi Srbije su u seriji kao za neki veliki film o prirodi i lepotama neke zemlje. Svakako da kada se radi takva serija, obično se misli da treba muzika da bude, šta ja znam, neka violinica, neki trileri, neka harmonikica. A ja sam baš išao na drugu varijantu. Birao sam da mi solistički instrumenti budu instrumenti koji već po svojoj boji imaju strašno mnogo emocija. U seriji nije glavna tema svirana na recimo, frulici, nego na kavalu. To je jako stari instrument, skoro pomalo i zaboravljen. Ja sam ga nekako vratio u život.
Bilo je jako interesantno i zabavno raditi ovih godinu i više dana na toj seriji. Možda bi bilo interesantno da vam prikažemo kako smo rešili jedan problem kada na jednom motorciklu prelaze preko neke rampe i padaju u vodu Manda i sin Dragan. I pošto je to kadar snimljen iz daljine, nije dobro usnimljen zvuk. Znači, bilo je nemoguće da se savršeno usnimi zvuk prelaska preko tih letvica koje se nalaze na tom, tako reći, jednom splavu ili pontonskom mostu. Ajde da pogledamo jednom scenu. Znači, oni dolaze motorom, prelaze i pada u vodu. I nemamo taj zvuk tih daski koje klepeću na tom pontoncu. I šta smo uradili? Uzeli smo jednu klavijaturu, stavili mikrofon i evo šta smo dobili. Ovaj zvuk. To smo usnimili, stavili na mesto da bude sinhrono sa ovom slikom i dobili sledeću priču. Imitacija života. Na projektu Selo gori, a baba se češlja počeo sam da radim 2006. godine i tada sam radio kao asistent. A vrlo brzo zatim, kako je završen prvi deo serijala, Radoš mi je pružio veliku priliku da radim kao montažer samostalno na ovom izvanrednom projektu. Rad na seriji je predstavljao ogromno zadovoljstvo, ali u isto vreme bio jako naporan, jer se serija u isto vreme snimala, montirala i emitovala. Serija Selo gori je specifična po mnogo čemu, pa i po načinu na koji se pravi, s obzirom da je to serija koja se snima na potpuno filmski način i kao takva se i montira. Kao direktor fotografije ove serije, od trenutka kada sam počeo da čitam scenariju, trudio sam se da svaki kadar, svaku scenu iz nekog svog senzibiliteta maksimalno uverljivo prenesem na ekran. U početku sigurno da nije bilo lako, ali kako je saradnja između mene i Radoša napredovala, tako sam i ja bio sve sigurniji i kreativniji, mogu reći. 70% serije snimamo u eksterijeru, 30% u interijeru. To iz iskustva dosadašnjeg mogu reći da nije uopšte lako, jer se često borimo sa suncem, sa kišom, sa senkama. Od velikog značaja mi je zaista fenomenalna saradnja sa Radošem, koji je od početka, od prvog dana snimanja, u mene imao dosta poverenja i mogu reći da smo u ovom drugom delu snimanja, u drugom serijalu, okupili zaista jednu ozbiljnu i mogu reći najbolju tehničku ekipu u Srbiji. I što se tiče scene, i što se tiče rasvete, scenografije, kostima, šminke, organizacije. Selo gori, a baba se češlja je televizijska serija koja od početka svog života i prvog emitovanja sa epizodom Magrenče martu 2007. godine uživa najveću popularnost i gledanost koja se može postići na televizijskim programima u medijskom prostoru naše zemlje. Mi smo, mogu slobodno reći, u jednom kreativnom načinu funkcionisanja, razmišljanja, jednom kreativnom poslovanju izmislili novi model finansiranja igranog televizijskog programa u Srbiji, na što smo posebno ponosni. Selo gori, a baba se češlja je postala određena vrsta nacionalnog srpskog brenda. Pored toga što se u našoj firmi Kontra Studios bavim poslovima direktora serije, igram i ulogu Radoslavu. Uloga Radoslava je ozbiljna uloga. U njoj nema ničeg komičnog, nema ničeg smešnog.
taj glumački zadatak sam po sebi, s obzirom da ja nisam glumac, da se nisam školovao za to, je meni predstavljao posebnu vrstu izazova i moram da priznam da sam se onako štreberski spremao za svaki snimajući dan, da sam učio tekst, da sam se trudio da dolazim spreman na snimanje. U našem projektu igra veliki broj mladih glumaca, profesionalaca, ali takođe igra i određeni broj naturščika, ljudi koji su prvi put pred kamerom. Radoš je zajedno sa svima nama, ali on primarno kao autor i nosilac ovog projekta, on je upravo želeo, insistirao da se tim ljudima da šansa. Kontra Studios je kao koproducent i izvršni producent serije Selo gori, a baba se češlja prošao veoma težak put od ideje i scenarija do realizacije i emitovanja. Serija Selo gori, a baba se češlja se snima već 2 godine. U tom vremenskom periodu naši vozači su prešli preko 250.000 kilometara. Potrošeno je više od 7.000 pansiona u hotelima u centralnoj Srbiji. Članovi naše ekipe su proveli 15 meseci bez svojih porodica. Selo gori se snima i onda kada svi letuju na 38 stepeni, kada liju jesenje kiše i duvaju vetrovi. Kamera Selo gori radi i kada snegovi zaveju sve staze i kada se krovovi kuća obele. Putujući karavan naše produkcije vredno radi bez predaha. Želim da istaknem da je pored značajnih materijalnih sredstava u serijal Selo gori uloženo izuzetno mnogo ljubavi, truda, entuzijazma i vrednog i napornog rada. Najpre Radoševo kao autora, zatim našeg kao producenata i svih naših saradnika, izuzetnih autora, filmskih radnika i glumaca. I to je upravo ključ uspeha serije Selo gori, a baba se češlja. Takođe želim da zahvalim našem koproducentu RTS-u, svim prijateljima serije i kompanijama širom Srbije koji su uz nas svo ovo vreme i koji su prepoznali kvalitet i uspeh i onda kada je Selo gori bila samo zaboravljena narodna izreka i ideja na papiru. Majstorski je to bilo osmisliti, što naravno pripisujemo Radošu. Iako je bilo vreme kratko za tako nešto, trebalo namaštati sve ove likove, šta se s njima dešava. Ohoho epizoda po letnjim danima, jesenjim, zimskim, prolećnim i tako dalje. I tako, što bi rekao Radašin. Videli ste 24 epizode naše serije Selo gori, a baba se češlja. To je 1200 minuta igranog programa. To je trajanje 12 igranih filmova. Ovaj ogroman posao sa jednim uverenjem da rade nešto čestito, iskreno i pošteno uradila je izvanredna ekipa filmskih radnika. Svoj ogroman doprinos svakako dala je jedna grupa koautora, mojih prijatelja, koji su na pravi način sledili osnovnu ideju
našeg projekta i moje priče. I jedan ogroman, izvanredan doprinos našem projektu dao je ansambl mojih kolega glumaca, na čijem čelu je prvak našeg filma i naše filmske glume Dragan Nikolić, a na čijem začelju je mladi i retko talentovani Nenad Okanović. Selogorije je priča koju nosim u svojim venama, u svom pamćenju, rekao bih, od svog rođenja. To je elegija o srpskom selu. To je pohvala reci na kojoj sam naučio da plivam, najsrpskijoj srpskoj reci Moravi. To je savremena bajka o malim, zapravo velikim ljudima, o običnim, čvornovatim seljacima, zagledanim u nebo i okrenuti zemlji koja nas hrani. Ko se zapravo češlja dok selo gori? Ko uistinu okreće glavu od lepote, običaja, od tradicije i baštine srpskog naroda? Ko zaboravlja tragiku i muku i istorijsko tumaranje našeg naroda kroz vekove koje možda i danas traje? Ja to ostavljam vama, mojim gledalcima, da svako ponaosob pronađe svoj odgovor. A do tada, između zdravog smeha koje donosi radost, između sete, gorčine i tuge, i ako kane poneka suza, ako zaboravimo da davno nismo obišli pradedovske grobove i da su nam kućni pragovi u korovu, tu je selo gori da nas na to podsjeti. A šta sada zapravo radi glavni krivac što selo gori? Pa što bi rekao Dragojlo, nemoj da se ljutite, moram da napišem novih 26 epizoda da bi se ponovo sreli negde oko Svetog Nikole ove godine. U zdravlje. Tako, i subota u 8 rekao tata da ne zaboravite da gledate. Selo gori. Je li tako, sudija? Tako.